Radionica je namenjena preduzetnicama, članicama Udruženja poslovnih žena Nadežda Petrović, koje kroz ovaj projekat mogu da nauče da rade u timu, razmišljaju kao deo uspešnog tima i naprave dobru radnu atmosferu i brzo reaguju na izazove i promene. Timski rad je neophodan u preduzetništvu jer kod prosječnih ljudi članova tima donosi nadprosječne rezultate, ističu stručnjaci. To je bitno da svi znamo kada ulazimo kao tim da radimo bilo koje projektne zadatke, moramo biti svesni da kroz timski rad učimo da poštujemo druga mišljenja, učimo da poštujemo tuđe vreme, učimo da poštujemo neke druge resurse i sve ono što nas navodi da zajedno razmišljamo, da razmenjujemo iskustva, da razmenjujemo mišljenje. U savremenom poslovanju na razgovorima za posao, sposobnost rada u timu poslodavci visoko vrednuju prilikom selekcije kandidata jer donosi brojne koristi i preduzeću. Vidno je bilo da je timski rad veoma bitan zbog toga što ne kaže se džabe da su dve glave pametnije od jedne i uvek kada postoji neki problem lakše naći rešenje ukoliko je čak naravno i više od dvoje ljudi uključeno u rešavanje tog problema jer se samim tim i pod manjim pritiskom kada imate podršku i oslanac u svojim kolegama koliko god da ste stručni. Imperativ uspeha kompanije u kojoj ja radim predstavlja timski rad. Negde je to i light motiv svakog pojedinačno i rukovodstva i samog načina organizacije korporativnog upravljanja. Radionica je samo jedna u nizu koje se realizuju u okviru projekta koje finansira Ministarstvo za inovacije i tehnološki razvoj. Poslovno udruženje Nadežda Petrović jedino u Srbiji ove godine dobilo bespovratna sredstva od Ministarstva za inovacije i tehnološki razvoj sa ciljem da promoviše žensko inovativno preduzetništvo, a sa posebnim akcentom na digitalizaciju i marketing. Naše udruženje je dobilo mogućnost da nekoliko aktivnosti sprovede u našem gradu i u drugim gradovima Moravičkog okruga. Među tim aktivnostima već smo realizovali dve radionice digitalnog marketinga u gradu Čačku i u opštini Lučani. Sada je u toku radionica o digitalnom marketingu u Gornjem Milanovcu. U timskom radu se jedino vrednuju rezultati i nema pojedinačnih uspeha ili neuspeha, već samo zajedničke ili individualne odgovornosti. Kompanija je uspešna onoliko koliko su uspešni ljudi koje vode i koji su zaposleni u njoj, poruka je ovakvih radionica.